Благословен Бог наш свидание и присно, и во веки веков. Ти можеш да тешиш ову довелу супругу колико те воја, али покојникову имовину и покојникову имање преузеће на чување фамилија. А ко би други, браћо? Тако је, тако је. Господине, како се осуђујете? Господине, ви се овде нико и ништа. Па ти си једна. Море, не вуци ме за језик. Кажи. Кажи. Ти си једна. Шта сам ја? Ти си једна. Кажи. Профукњача. Znači, gospodo, čovjek ne može ni u smrt verovati. Evo ga! Evo ga! Ide! Ide! Dobar dan! Hvala na vožnji. Viđenja. Dobar dan želim. Dobar dan.